dve sekcije, treća i četvrta, biće ovaj, koliko bude situacija dopuštala, raspoložive i za preradu, rude bakra, što bi trebalo da omogući planiranu preradu od 3.700.000 tona rude za ovu godinu sa sigurnošću. To je ovako što se tiče nekog mog iskustva od dana kada sam počeo da radim pa do danas, vezano za situaciju u proizvodnji i poslovanju rudnika onako kako ja to vidim sada sa ove distance. Ono što i dobro, sigurno je mnogo lakše sad sa ove distance praviti tu neku analizu šta se dešavalo u tom periodu, da li je nešto moglo da se uradi u datom trenutku pametnije ili ne. Međutim, ipak je činjenica da je to bio jedan izuzetno težak period. Zaboravio sam da spomenem još jedan faktor koji je jako uticao na loše poslovanje, a to je izuzetno niska cena bakra u periodu tokom 90-ih, odnosno u drugoj polovini 90-ih godina, pa sve negde do 2006. godine. Najniža cena bakra bila je 2001. godine i tada su bila izuzetno ozbiljna razmatranja od strane države da li poslovanje basena uopšte ima smisla i opravdanja. Bilo je tu jako ozbiljnih razmišljenja i predloga da se basen zatvori, da se neke druge privredne grane pokrenu, da se tu traži rešenje. Sad opet sa ove distance, ne samo ja, nego i ostale moje kolege, možemo da kažemo da je sreća što nije doneta takva odluka. Sadašnja potražnja za bakrom i cena bakra najbolje to mogu da potvrde. Međutim, to što je bilo je, praktično smo sada svi u rudniku okrenuti realizaciji ovih planova koje sam spomenuo, stvaranju uslova za povećanje proizvodnje, za jednu stabilnu proizvodnju, za jednu
poslovno uspešnu proizvodnju koja bi trebalo da nam obezbedi egzistenciju, sigurnu egzistenciju narednih 10 do 15 godina s obzirom na trenutno utvrđene rudne rezerve. Očekivanje je da će daljim istraživanjima te rudne rezerve da se prošire i da će još dugo godina rudnik da bude sigurno mesto za egzistenciju ljudi koji budu radili u njemu. Da ne bih bio sebičan, povećanje i stabilizovanje proizvodnje i poslovanja rudnika sigurno će stvoriti potrebu za prijemom nove radne snage, za otvaranjem novih radnih mesta, što je u interesu i Majdanpeka i okoline, povećanje i stabilizovanje proizvodnje omogućit će bolje poslovanje, bolje rezultate raznim dobavljačima sa kojima i Majdanpek i Basen Bor sarađuju u poslovanju. Jednom rečju, bit će od jednog šireg i lokalnog i regionalnog i državnog interesa. Kada sam spomenuo radnu snagu, to je isto ovako interesantna tema i jako bitan faktor za rad, ostvarivanje planova, proizvodnje, poslovanja. Trenutno u rudniku ima negde oko 1000 radnika, tačan podatak zna direktor rudnika. Flotacija trenutno ima 210-215 radnika. U periodu kada je rudnik ostvarivao najbolje rezultate tokom 80-ih godina, bilo je nešto preko 4000 radnika u rudniku, u flotaciji je bilo skoro 700 radnika, tako da je i to jedna ovako od karakteristika koji su me pratile za ovih 20-ak godina radnog staža, a to je da se radna snaga svo vreme smanjivala, osipala, i to sigurno predstavlja jedan od velikih problema u ovom trenutku. Mnogo je ovaj dobrih, kvalitetnih, iskusnih radnika, kolega inženjera napustilo flotaciju u tom periodu. Neki su otišli u penziju, neki su napustili Majdanpek, neki su nažalost i pokojni. Među
radnicima koji trenutno rade ima dostojnih zamenika, naslednika, znači ima kvalitetnih, dobrih, samopregornih radnika, savjesnih, i to je za mene kao rukovodioc ovog pogona u ovom trenutku jedna velika pogodnost, prednost, da ne kažem sreća. Strahovao sam nekoliko godina unazad da se na pojedinim radnim mestima, poslovima ne pojavi praznina, vakum, jer nije lako stvoriti dobrog, pouzdanog radnika, treba za to vremena, bez obzira na znanje koje se donese iz škole, a i tu je prisutan dugo godina unazad problem da se u Srbiji već godinama unazad, možda i desetak godina unazad, ne školuje ovaj adekvatna struka za potrebe flotacije. To su radnici trećeg i četvrtog stepena za poslove pripreme mineralnih sirovina, tako da smo godinama unazad bili prinuđeni da na tim poslovima angažujemo radnike drugih struka. Kažem još jednom, na sreću, ipak su većinom u pitanju bili ljudi i dovoljno pametni, bistri, pre svega savjesni i odgovorni, tako da su uspeli da savladaju uspešno te poslove i praktično oni nose današnju proizvodnju, a bit će i oslonac buduće proizvodnje. Bit će oni ti koji će svoje znanje i iskustvo da prenesu na buduće radnike. Uz jedno veliko izvinjenje što sam to zaboravio da spomenem u prethodnom izlaganju, delu ovog razgovora, želim da se od sveg srca i stvarno iskreno zahvalim svim bivšim radnicima flotacije, naročito penzionerima, jer steći penziju, odraditi radni vek u ovako teškim radnim uslovima kakvi su prisutni u flotaciji, tu ni malo ne želim da umanjim težinu radnih uslova u drugim delovima rudnika. Nije lako i to je jedan veliki životni podvig. Naročito želim da se zahvalim onim
bivšim radnicima flotacije, penzionerima, i oni će sigurno da se prepoznaju, koji su mi pomogli tokom ovog mog radnog veka da steknem sva neophodna praktična iskustva, znanja, koji su me svojim savjetima krajnje dobronamernim usmeravali, korigovali i u stručnom smislu i u onom ljudskom, kada je u pitanju odnos između inženjera i radnika. S druge strane, želim da pozdravim i da im poželim sve najbolje, zdravlja i sreće, a isto to se odnosi i na sadašnje radnike flotacije, znači njima isto želim na prvom mestu zdravlja, neke lične, porodične sreće i želim da im poručim da od njih očekujem u narednom periodu još veće, još savesnije angažovanje na njihovim radnim mestima, jer samo tako i nikako drugačije moći ćemo da ostvarimo planove i zadatke koji se pred nas postavljaju, a koji nisu nimalo laki, naprotiv, izuzetno su teški i zahtevni. Čuli smo priču čoveka koji je upravnik flotacije, koji je zajedno sa nama, znači rečima, prošao stazom površinskog kopa rudnika bakra Majdanpek, koji su tabali i utabali ljudi kojima se zahvalio. Hvala vam, Dejane. Priča je interesantna i poučna. I vama, znači u ime Radio Televizije Majdanpek, želim da čestitam 50 godina rudnika bakra Majdanpek. Sve najlepše. Hvala. Hvala.